Direktorka osnovne škole Ilija Garašanin Sonja Janković će nam nešto više reći o drugoj šansi, o projektu opismenjavanja starijih. Od 2012. godine osnovna škola Ilija Garašanin poseduje sertifikat i integrisanu obrazovanje odraslih, to je funkcionalno osnovno obrazovanje odraslih. Vaša televizija je učestvovala od početka u našem projektu. Ovo je znači već osma generacija koju upisujemo. U proseku su to dva odeljenja svake školske godine. Tri puta smo imali po tri odeljenja. Izlazila nam je u susret lokalna samouprava, naše javno komunalno preduzeće Bukulja. Tamo smo jednu grupu njihovih radnika opismenili. Zadnje dve godine imamo saradnju sa lokalnom samoupravom Topolom. Ove godine imamo jedno odeljenje od 1. do 4. razreda od 15 učenika u Topoli, u njihovoj osnovnoj školi i jedno odeljenje 7. i 8. razred, to je treći ciklus kod nas u 17 učenika. To je u proseku, znači, 40-ak učenika svake godine, 8 godina, znači preko 300 naših sugrađana je uspelo da završi kompletnu osnovnu školu i više od pola njih je dobilo i obrazovanje u našim srednjim školama, to je neko pomoćno zanimanje od 240 do 300 časova, znači pomoćni kuvar, pomoćni varilac, prosto da ljudi mogu da budu osposobljeni da zarade za egzistenciju i s obzirom na veliki broj odraslih koji nemaju kompletno osnovno obrazovanje ili ga nemaju uopšte, što je veliki problem u 21. veku, ova akcija ministarstva je počela uz podršku Evropske unije. Oni su finansirali da to krene, finansirali obuke, prevoz za korisnike, njihove udžbenike. To obrazovanje ne košta ništa, znači dokumentaciju skuplja škola, nabavlja im udžbenike, plaća nastavnike, njihovo je samo da se pojave u toku nedelje u dogovoru sa asistentom kojeg imaju, jer oni imaju i radove poljoprivredne, zato škola kreće nešto kasnije, u popodnevnim satima da bi mogli da završe svoje poslovne aktivnosti. Na kraju polažu prilagođen prijemni ispit, u početku su polagali isti prijemni kao i naši učenici, sada je to prilagođeno njihovim potrebama. Tako da, kad nešto zaživi i funkcioniš 8 godina, pokazalo se kao primer dobre prakse, neke škole su odustajale, naši nastavnici su bili istrajni, iako im to zahteva i određeno vreme i dodatni napor, ali smatramo da smo odgovorno, društveno odgovorna profesija, pa prosto ćemo neke stvari žrtvovati da izađemo u susret svim sugrađanima, ne samo našoj deci. Koliko je po vašoj evidenciji do sada završilo odraslih osoba osnovno obrazovanje? Negde oko 317 učenika, tri učenika čekamo još da izađu od prošle godine, ove godine na završni ispit, prosto su ljudi imali nekih zdravstvenih problema i neki odlazak u inostranstvo. To je sasvim solidan broj. Mi smo dobili podatke sa Nacionalne službe za zapošljavanje i imamo izuzetnu saradnju sa njima. Ja se zahvaljujem gospodinu Saši Tanji i našoj socijalnom, gospođa Nada Tanasijević je takođe učestvovala, naš Crveni krst, znači imali smo i sastanak u lokalnoj samoupravi gde su oni obavezali da nam pomognu u nekim troškovima koje smo imali i motivisali su svoje korisnike da upišu, da ne ostanu ceo život socijalni slučajevi ili ceo život neka statistika na nacionalnoj službi, prosto da mogu sami sebe da izdržavaju, biti zavistan u bilo kom pogledu od drugih nikako nije dobra osnova za život, tako da u nekoj integraciji, znači svih relevantnih faktora, to funkcioniše jako dobro. Ono što je izuzetno važno da ste vi veći broj romske populacije uspeli da opismenite. Da, imali smo i saradnju sa Kancelarijom za Rome, radili smo i neke projekte multikulturalnosti. Oni kad krenu, oni krenu onako baš, treba ih samo ubediti zašto im je to potrebno, ali kad postanu, znači, naši đaci, odnosno kad se upišu u školu, onda to ide lako i jednostavno, vredni su, hoće da rade, motivisani su, obično su i mladi,
mada smo imali polaznike pred penzijom, prosto su ljudi upisivali. Imali smo jednog učenika koji je bio đak generacije na nivou škole, on je onaj redovan test za decu uradio sa nadprosečnim brojem poena, pa je onda bio pozvan u Vladu Republike Srbije itd. itd. Znači ima ljudi koji su motivisani, koji vole da uče, vole da se unapređuju. Učenje je celoživotni proces, ne prestajete sa učenjem onog momenta kad završite određenu školu koju ste upisali, tako da biste bili u skladu sa našom decom koje su sve pametnije, koje sve više znaju, morate i vi učiti i razvijati se.